Kreći prvi Omar sa pesmom Polsko cveće. Tako je. Jel tako? Toše Proeski, prva pesma, ovde je Omarov brat. Kao što možete prepoznati i da vidite, jedna od omiljenih pesama nekada velikog pevača, Toše Proeski u pitanju. Sad je to Omar rešio da otpeva. On je u timu kod Đorđa Davida. Kako ptica majke sleta, kaj vljubenite, plaze im, a nije kade sme. Kako srce vožur cveta, vo moje to si, i najmila i prokleta ti. Polsko cveće, mlad neka me pokrije, duša nek mi ljubat ovlaci, koga nekeš ti. Kamo srekja, da mi zgasna to čive, ako vrst tebe se poslani, tog ipak ne živ. Česti Boga, da se zakonam, kako krv ta da ja pregazam. Ženski solzi ne pogleda, noge zapiše, samo koga maške zaplače. Polsko cveće, mlad neka me pokrije, duša nek mi ljubat oblaci, koga nekeš ti. Kamo sreća, da mi zgasna to čive, ako vrst tebe se poslani, tuk ipak ne živ. Dva glasa, Bosanac i Viki. Evo ga sada Lazar Živanović iz Beograda. Lazarova tetka je ovde pored mene. Dobrodošli. Hvala, Bosanac. Jedan dan, jedna noć. Dino Merlin, prva pesma. Naša se priča sastoji od svih tih neizgovorenih reči. Lijepo mi stoji tvoja bol, što tako boli, a tako liječi. Pruži mi ruku i ja ću nać ugao pod kojim ću te vidjeti. Nisu ljudi kornjače da mogu vjekovima živjeti. Može daj nam još jedan dan, jednu noć, samo jednu noć. Može daj nam još tu jednu noć. Trenutno su Bosanac i Violeta dali glasove za oba kandidata. Oni su svoje tastere, što se kaže, ispucali. Nek tako ostane. Ali jedan dan, samo jedan dan, Bože daj nam još jedan dan. Jednu noć, samo jednu noć, Bože daj nam još tu jednu noć. Evo, i Ceca, mi smo prizvali smo je. Dobro, 3-3 je trenutno.
Hajde da vidimo dalje, ponovo Omar Džeferovski, Toni Cetinski, General bez činova, to je druga pesma koju nam donosi ovi mladi Makedonac iz Skoplja. Od života samo imao sam par šamara, brisala me sreća iz svog adresara, mijenjao sam svijet, ispravljao krive ceste ja. Vodilo me srce, ljudi zvali su me nemir, bacala me ljubav, gdje najmračniji je svemir. Mijenjao sam zvijezde, svakog dana druga zemlja grad. General bez činova, za dodir ti dlanova, sad život bi dao sva i za mir. Još dva glasa za Omara od Milija i od Kebe. Ružo bez korjena, ljubavi moja umorena. Odlazi Omar da čeka kraj takmičenja između njega i Lazara. Lazar u svojoj drugoj pesmi, Van Gogh. Neko ti ima noćas special edition. Hteo bih negde da te vidim kao slučajno, u kom džepu ovaj grad te noćas sakrio. Sada ne mogu da zaspim, oh. Nešto se dogodilo, poludeo sam sa svim. Od kad mislim na tebe, sve se izmenilo. Napeto, jel? Soba emocija, rekli više puta. Neko te ima noćas, neko te voli, neko te ima, to nisam ja. Neko te ima noćas, neko te voli, neko te ima, to nisam ja, to nisam ja. Kad sam sa tobom, kao da hoda po vrelom asfaltu, i taman kad se noge naviknu, ti više nisi tu. Sada ne mogu da zaspim, oh. Nešto se dogodilo, poludeo sam sa svim. Od kad mislim na tebe, sve se izmenilo. Neko te ima noćas, neko te voli, neko te ima, to nisam ja. Neko te ima noćas, neko te voli, neko te ima, to nisam ja. Četiri.
najmanje se isplatilo. 6-5, 6-5. Takvičarima, tako i našoj publici. 6 tastera za gospodina na poziciji broj 1, što znači samo jedno, a to je direktan plasman u 8. krug takmičenja za Omara Džaferovskog. Sve čestitke. Hvala. Sa tobom ćemo se družiti u baražu, ali samo ponovi nam sve ovo i uživat ćemo sigurno. Ovaj duel je presudio Mili, pa i neka kaže. Pa, gledaj, što se tiče pevanja, a čak performans je bio onako podjednak, kraj toga što Omar uvijek nekako da neki svoju energiju i plesom, ali daje i glasom. I tvoj nastup je originalan, nov, uvijek nekako imaš neki svoj identitet i to je sigurno za poštovanje i za glas. Hvala puno. Gledaj, drugoj pesmi, kod drugog kandidata, znaš šta, meni se na prvoj pesmi nije svidjelo to što ima u tekstu nisu ljudi kornjače. Znaš, jel mi imamo, na primjer, evo, Sašu Popovića, Kebu i Bosanca, koji su živi dokaz, brate, da ljudi mogu kao kornjače da egzistiraju. Gledaj, druga pesma je bila Nije za tebe, ali je prva bila. Eto ti sad, kornjača. Tebe kornjača iseče, pa ti vidi sad. Vrlo kratko. Da, kornjača. Aj, Kevo, nemoj ti sad druga pesma, prva pesma. Mili, da nisi progovorio, ja bi imao stvarno ono fino mišlje, a kad si progovorio, onda vidim da sam u pravu. Ovako. Omare. Ma kakav Omar, bre? Kakav Omar? Aha, atomska mina. Šta je, desam došao? Atomska mina. A da, nemoj da mislim. Gdje sam rekao lepo? Pa čovjek je rekao da si kornjača ko Bosanac i ja. I ti sam Omare. Pa ja sam ga i prekinuo zbog toga. Atomska mina. Pa ja njemu sam... Kornjača. Čekaj, tišina. Stavi kačket, jer mi ovako liči na pekara bez kačketa. Čekaj, šta ti liči? Ili šešir, ali mora staviti brkove da bude kao Harry Žinović. Moram da ti isključim. Kornjače žive 600 godina, a duhom Kornjače će živjeti 6000 godina. Da bi da ti meni živi bio 300 godina, tako lud. Pravo u Lazu. Ovo je Omar, nije Laza. Nemoj da pritisi rekao sve. Pa nije to Laza, bre. Ovo je Omar. Jer ti breši kompoziciju, sviraš gitaru. Pa znaš da bolje sviram gitaru tebe? Kandidat broj 2. Jel znaš da bolje sviram gitaru tebe? Kaži, Dragane. Kaži. A ti i rolere voziš. Šta ću utiš? Kaži, govore. Dobro, ajmo po rečenicu, molim vas da završimo ovo. Jelibre Popoviću, u onom tvom kokošinjicu kokoške više nisu aktivne, samo pevci. Šta je ovo? I kornjače. Ba bar da su neki pevci. Ja mislim da su kokoške. Ceca je vučica. Aterirale, šta se ovde dešava? Kornjače kola vode. Ja neću da budem konj, hoću da budem vuk. Ja nikakva kokoška nisam. Ja sam vuk kao vučica. Ne ti pripadam kokošinjicima. Šta ti je rekao, Keba, Ceco, ja bi, znači... I Dari ga volim, te tu sad. Imaš 15 sekundi da kažeš ovo. Pa isključi ovo! Isključi ovo! Da, kokoške. Bomci, po meni ste zaslužili oba dvojica 6 poena. Ne kaže se oba dvojica, nego obojica. Drugi razred osnovne škole, gramatika. Ne, bre, ti si kokica, bre, a oni su urozu. Po mom mišljenju. Ti si pile, čuti. Za njega sam zauvek pile. Pile, čuti. Jeste, pilence moje. Kornjača. Bomci. Slepac kornjača. Zaslužili ste oba dvojica, što se mene tiče da prođete. I kao što vidite, ja sam glasao. Makedonija, Beograd, bravo. Hvala puno. Dobro. Čuj kornjač, čuj obojica. Ne može. Dobro, ajde, brzo, po jedna rečenica. Oba dvojica ili obojica. Ne može. A nije po meni. Zvaću decu! Deco! Evo što se povedao. Deco! Ej, isključite Kebu, molim vas, neću više da ga čujem. Molim, isključite ceo žiri, nema potrebe. 6-5. Ideš direktno, Omare, u 8. krug, a što se tiče Lazara, meni si isto bio dobar, e sad što te ovaj pekar bez kačketa zakino šta da radim, ideš u ovaj keba, vidi. Omare, sve je jasno, ko na dlanu, sve čestitke Lazare, Baraš će uskoro i probaj da uhvatiš poslednji voz za 8. krug, a mi idemo na Baraš brzom brzinom.